Oh, well, let's put capil odmah pored ove prekonoške pećine. Pa idemo da vidimo kako to izgleda malo bliže. Malo bliže, nema šta se vidi. Klasična potkapina. A u stvari, i tamo ima ulaz. U peći. Baš je nisko. Sad ja ne znam koliko se vidi. Ovo je jako nisko. Tamo ima još, a ja se vraću. Za još mi treba još ljudi. Či to je otprilike. Prekonoška peć. A ima tu milion losa. To je Jovan Cvić, kaže, istraživo. Znači, ovo je ta potkapina u prekonoškoj pećini. Fantastičan pogled. Znači, vidi se Svrljig. Ovo desno, ne znam šta je moglo da bude. Ali sledeća moja destinacija, znam da je Pleš. Ovo bi je neku fotkicu da napravim sa